bezbednostne snage, kako se zove, takozvane države Kosova, nisu dopustili administrativni prelaz u Čekašinu, kako je zanad odnog put Mitrovice, uprkos razgovore sa predsjednikom Dino Beri, šta se u suštini desilo? Evo, mi smo imali želju da danas odemo u Kosovsku Mitrovicu, da se vidimo sa našim ljudima, našim navijačima koji ih ima u poznatolikom broju Kosovsku Mitrovicu i ljudi su se radovali, oni danas slali poruke i željno se čeka da se tvojemo 12 sati u Kosovsku Mitrovici. Plan je bio da se vidimo danas s njima, da odidemo utakmicu u 3 sata u Leposaviću, zabranili su nam prolaz sa ne znam nija kakvim razlogom, ali prosto policajac koji je šef smene rekao da mu je stigla zabrana iz Prištine da ne može da nas pusti i da je njegov ministar u Prištini i njegov ministar nije u Beogradu. Tako da on nije dužan nama da obrazlaže više šta ćemo da radimo. Ono što je za mene fascinantno da u prvom automobilu u kojem je bio Milan Iskrinić su ga posavjetovali da bi trebali da, pošto nismo najavljeni, da pređemo preko brda, a verujem da bi nas na brdima čekala njihova policija i čekala bi nas hapšenje kao što se dogodilo to i Marku Đuriću. Mi smo danas ovde došli kao sportisti, nismo došli kao političari, nismo došli kao vandali. Hteli smo jedan civilizovan način da posetimo naše građane, našu braću u Kosovsku Mitrovicu, da sa njima podelimo te njihove teške trenutke, da se vidimo danas njima, ponovno smo im puno poklona, ti pokloni neće stići do njih, podelit ćemo im u Beogradu, puna podrška od Partizana i jako mi je žao što se ovo dogodilo. Ja prosto ne mogu da verujem da se oni kao Albanci zalažu za vizni režim da ga uvedu na Kosovu, a da prosto mi ne možemo da prođemo u 21. veku preko njihovog prelaza, kako su ga oni i nazvali, ne znam ni šta je ovo. Jako mi je krivo što smo se vozili čak iz Beograda do ovdje sa igračima, nas ovdje ima 25. Hteli smo danas iz najbolje namjere da se vidimo sa našim ljudima, ali prosto... I utakmice trebala se odigrati revijalno. Da, to je revijalna utakmica na kojoj naš prijatelj Sale Pavlović trebao da obuče dres Partizana posle nekoliko godina. Hvala i Saletu Pavloviću što je dao podršku i oni se vozili sa mnom iz Beograda do ovdje do Jarinja. I tako je lepo pričao o Srbiji, tako je tužno pričao o tome što se dešava danas ovim ljudima na Kosovu i stvarno je želeo, ostavio sve poslove danas da bude sa nama ovdje, ali prosto ovdje se prekide naše putovanje kada je u pitanju današnji dan. Vraćamo se polako za Beograd, jako mi je žao što ovako nismo želi da pravimo od ovoga scene, želi smo da mirno odemo na Kosovo, da se vidimo s ljudima, da im pružimo podršku, kažem da im podelimo poklone, ali prosto takva je situacija da nismo mogućnosti. Ja ne želim da na neki način izlažem igrače riziku da pokušavamo nešto na neki drugi način da prelazimo ovde, ali ipak nam je bezbednost na prvom mestu. Vraćamo se za Beograd i žao mi što ovako prelazimo. Hvala.